Kako opasnost od koronavirusa još nije prošla, u Srpskoj radikalnoj stranci doneli su odluku da tokom ove predizborne kampanje odustanu od organizovanja tribina i mitinga u zatvorenim prostorima. Umesto toga, dr. Vojislav Šešelj obilazi gradove i opštine u Srbiji. U obraćanju građanima i novinarima u Pirotu izneo je očekivanja pred ove izbore. Mi smo svesni da je sada takav odnos snaga, da ne možemo očekivati da ćemo pobediti na republičkim izborima i formirati radikalsku vladu i ne možemo očekivati da ćemo pobediti, na primjer, u Pirotu. Ali nam je važno da u Narodnoj skupštini imamo veću poslaničku grupu nego što smo imali, da nastavimo sa kritikom vlasti, sa kritikom svih ministara koji su u kriminalu i korupciji, koji su nesposobni, a to što smo mi opozicija režimu ne znači da smo opozicija Srbiji. Mi kritikujemo principijalno. Slično su očekivanja i na lokalnom nivou. Želimo da dođemo cenzus i ako se ukaže prilika da učestvujemo u lokalnoj vlasti. Radikali odavno nisu bili u lokalnoj vlasti u Pirotu. Mislim da bi ovoga puta mogli da budu i da bi dali svoj puni doprinos boljem funkcionisanju vlasti i bržem rešavanju komunalnih problema. Lider radikala je zadovoljan što su na lokalnom nivou u stranci novi mladi ljudi. Ja sam zadovoljan, a sad će ta smena generacija da polaže ispit na izborima. Treba da podnesu listu, koliko danas sutra, i da vidimo šta narod o njima misli. Šešelj predstavio i neke od najznačajnijih stavki iz njihovog predizbornog programa. Vi znate zašto se mi zalažemo, za ukidanje izvršitelja, za podizanje minimalne plate do nivoa potrošačke korpe, što sad znači 37.000 dinara, minimalna penzija za puni radni staž da također bude tolika, jer ovo, kako sad stvari stoje, nije dovoljno za život, većini nije dovoljno za život i situacija postaje kritična. Mi smo svesni da je veliku štetu srpskoj ekonomiji nanela ova epidemija, ali da bi se izašlo iz te krize, treba se oslanjati na sopstvene snage, na domaće investitore. Kompletan predizborni program Srpske radikalne stranke u 16 tačaka biće predstavljen u narednom broju Velike Srbije, koji će besplatno biti podeljen građanima. Pored Pirota, dr. Vojislav Šešelj je danas obišao i Belu Palanku, Babušnicu i Dimitrovgrad.